Zdravo svima, ja sam Milica, danas tu sa mnom. Vatrogasac. I doktorka. A ja sam policajac i danas radimo pronaći svoj outfit. Osmi Deo. Ili koji već? Osmi. Da. Ako niste, zapratite nas na Instagramu i njih, subscribe-ite se njima na kanale. A TikTok? I TikTok. Ajmo brzo do 30.000 subscribera, malo nam fali, imamo 29.000. Moramo brzo do 30.000. I svaki subotu 10, novi video na kanalu, tako da sad ću vam pokazati šta mi to treba da imamo sve da bi smo pobedili. Da bih pobedila moram da imam ovu kapu, jaknu, značku, samo ovo da vam pokažem ovako lijepo. Ovaj pištolj i ove pantalone, tako da nadam se ću pobediti. Kao što vidite, ja imam ovaj šlem, vatrogasni nikad za evo, protipožarni aparat. Ako ne znate kako se ovo uključuje, vrlo malo jako, poučite li ovaj osigurač. Ako ovaj video skupi, koliko lajkova, Milice? Ne znam, kaži ti. 100.000 lajkova. Ne, 10.000 lajkova, otvaramo ovo i ovako u Helenu glavu. I hvali mi ova jakna. Ove crne pantalone i nadam se da ću da pobedim. Da bih pobedila moram da imam masku, ove naočare, ovo za meranje pritiska, ova bluza i ove pantalone. Tako da poželite mi sreću. I evo ljudi, imam ovaj poziv, imam rukavicu koju ću da taknem i šta prvo taknem to moram da uzmem, tako da krećemo redom. Dobro, ovo sam prvo pipnula. Ne znam, ovo sam prvo pipnula. Idemo dalje. Sjedimo šta je ovo. Šta sam, nisam ništa takla. Dobro. Ovo sam prvo pipnula. I ovaj čini se posljednje. Čekaj. I to je to. Idem da se presvučam. Sada je red na mene. Idemo. I to je to! Ok, ljudi, ja nemam povez niti rukavice, zato što ovo je nešto što je ostalo i ja to uzmem. Tako da, ovo, normalno imam neće pogde na stvari, ali dobro. Ovo. Ovo. Okej, i ne znam kako se ovo drži, uglavnom i to. Tako da, mislim da neću da pobedim, ali dobro. I evo kako moj outfit izgleda, ovo je Bogdanovo, ovo je moje. Ova značka, samo da je nađem, je moja. Ovo je Helenina i ovo je Helenina, tako da ja imam samo dve svoje stvari. Ali, bit će bolje. I ljudi, ja sam spreman i imam ovo je Miličino, Helenino, samo da mi ne budu krampove posle uši, pogledajte. Samo ovo da je samo posle skinem i budu odavde. Pa imam i Helenin mantil. Naprimjer, ako ste apotekar, kaže daj pare, ti, ne, daj ti. I roko toga. Imam Miličine trenerke i prvo što ću da zamenim je ove trenerke, zato što su mi uske. Nadam se da ću da pobedim ovaj put. I evo ga moj čudan outfit. Da. I tu je moj prijatelj. Tako da, mislim da će Milica ponovo pobediti, ali znam da ja 100% neće jer vidite, imam samo ovoliko svojih stvari. Tako da, ali vidjet ćemo u nastavku videa. I krećemo. Ko prebira? Ti. Okej. Ja mislim
da su moje pantalone ko... Milica! 3, 4, sad! Ja imam ovoliko svojih stvari, fali mi još ovoliko. Ja imam ovoliko svojih stvari, fali mi ovoliko svojih mojih stvari. Ok, sad sam ja na redu. Ja mislim da je, da su moje pantalone kod Bogdana. 3, 4, sad! Šta li ste dobili? Ja imam ovoliko stvari, a fali mi ovoliko stvari. Ok, ja imam ovoliko stvari, a fali mi ovoliko stvari. Sada je red na mene da biram. Mislim da je moj pištolj kod Helene. 3, 4, sad. Imam ovoliko svoje stvari, fali mi više. Ja imam ovoliko svoje stvari, a fali mi ovoliko svoje stvari. Meni je sve isto. Ko se je sreći? Ti. Oh yeah! Mislim da su moje naočare kod Helene. 3, 4, sad. Ja imam ovoliko stvari, a fali mi ovoliko stvari. Ok, ja imam ovoliko stvari, a fali mi ovoliko stvari. Sada ti biraš, Helena. It's your turn. Ja mislim da je moja bluza kod Bogdana. 3, 4, sad. Ja imam ovo... Čekaj. Izvinite, pa... prvo Helena kaže dok se ja preračunam. Ok, ja imam ovoliko stvari, a fali mi ovoliko stvari. A ja imam ovoliko stvari, a fali mi ovoliko stvari. Ko je sada na redu? Sada sam ja na redu i mislim da je moj pištolj kod Bogdana. Ej, ne okrećite! Ej! Ja sam pobedila! Nije fair! Za mene! A da ste se zamenili... Izvoli. ...kape? Opet Helena pobeđuje! Ljudi, ovo nije fair! Koronavirus nestaće. Jer doktori pobeđuju. Ako ste svi dobili, lajkujte ga! Ćao! Subscribeujte, sviđajte mi u sljedećeg puta. Ćao!